mailove. Stižu i meni dosta, zahvaljujući produkciji. A ima jedan mail u znak zahvalnosti. Kaže, poštovani gospodine Stankoviću, pozdravite Miroljuba i recite mu da kako sam pogledao njegovu kolumnu o mesari. Više meso leda. Kaže, ne ulazi u mesaru, počeo sam da se hralim, koristim ulje, ali u mesaru da ne vidim. Znaš kako ja, moj prijatelj iz Leskovca, on ne jede meso i njemu tašta kaže: ne jedeš meso zato što te Miroljub naučio, onaj sekta što je naučio da ne jedeš meso, kaže, pazi šta ću da ti kažem, vidjet ćeš da ćeš Miroljuba, da jednog dana ćeš da ga vidiš kako on ulazi u meseru, pazi šta sam ti rekao. I ja jedan dan ušao u meseru da kupim meso za kera, razumeš? I taj moj prijatelj prolazi ulicom i mene vide u mesari, razumeš? I on sam ne može da veruje, razumeš? I on gleda, razumeš, šokirao se i on se setio svoje tašte, znaš. I ja izlazim iz mesare, Miroljube, kaže, otkud ti u mesari? Preko kupujem pileća leđa za, tu ima u Niškoj ulici, Lesko živ. Preko kupujem, ova pileća leđa, za kera, čoveče. Kaže, ja se sjetio moje tašte, kaže, ona mi rekla, vidjet ćeš da ćeš naći ti u Miroljub, jedne meso, a vas uči da ne jedete, kaže, vidjet ćeš. Tako da imate jedno veliko hvala. Dobro.